Širenje zenica, crvenilo, dizanje obrva, pomeranje usana, znaci su neverbalne komunikacije koji verodostojno ukazuju na to da li naš sagovornik govori istinu ili ne. Ovo neverbalno komuniciranje nije uvek pod kontrolom, pa nepogrešivo može da bude znak nečijeg lošeg odnosa prema nama. U tajnu takvog ponašanja ušao je Marko Burazor, koji čitaocima poručuje: naučite jezik kojim govori ceo svet. Osnovna greška je prilikom pozdravljanja, gde ljudi se ili pozdravljaju sa slabim stiskom ruke, gde ne gledaju direktno u oči, gde prave distancu preveliku između sagovornika, što može ili koriste političko rukovanje, to je rukovanje sa dve ruke, koje ne odražava iskren stav prema toj osobi. Autor ističe da postoje tri pokazatelja emocija kroz govor tela. Prva je reakcija na strah, druga pozicija grudnog koša, a treća disanje sagovornika. Emotivni govor tela daje nam odgovor na to u kakvom je raspoloženju, na primjer, prijatelj kojeg odavno nismo videli. To se obično vidi u očima čovjeka, da li je nasmejan, da li je tmuran, ljut, neveso, razočaran ili... Da li možemo te znake da naučimo pa da izgledamo kao da smo srećni, a da smo zapravo tužni? Dobro, u ponašanju možemo se naučiti, u vaspitanju kućnjome. Ma ne može, mislim da ne može to i tu da se nauči, ne može. Spontano je to. Kako, ko raspoložen trenutno, tako i pokazujete znake. Ili... Odradi se na licu da je neraspoložen, da nešto neštima, da nešto nije u redu i tako. Ako mogu da mu pomognem pomoći, ko ne mogu, ne mogu. Kako da razlikujemo onaj srdečan osmeh od ovog izveštačenog? Pa najbolje se razlikuje tako što leva i desna strana lica su ujednačene. Postoji lažan osmeh koji se koristi za fotografisanje, ali, kažem, često javne ličnosti to koriste. On uglavnom ima nesrazmernu levu i desnu stranu lica. Dok iskren osmeh se uvek lako prepozna kad su obe strane sinhronizovane i jednostavno prirodne. Neverbalna komunikacija prisutna je u čak 90% bilo kakvog razgovora, a samo 10% otpada na izgovorene reči. To nije čudno ako imamo u vidu da neverbalnom razgovoru pripadaju i mirisi koje nosimo, garderoba koju oblačimo i još mnogo toga, na šta ukazuje autor.